Dobroveče, dobrodošli na predstavljanje još jednog naslova u izdanju Udruženja pisaca poeta. Večeras ćemo se upoznati, oni koji nisu bili na predpremijeri na Beogradskom sajmu, sa poezijom Olivere Šestakov i onim što je nama, žela sa nama da podeli u ovoj knjizi Moje duše ribi. Kao što rekoh, imali smo već jednu promociju na sajmu koja je bio zna da je bilo zaista fantastično i sjajno posećeno u jednoj divnoj i prijednoj atmosferi. Ja sam gotovo sigurna da će ova promocija biti još lepša i još toplija i zbog ovog prostora koji je praktično idealan za ovakvu vrstu predstavljanja i ovakvu vrstu druženja i koji nam ustupa Kulturni centar Čukarica, na čemu smo im zaista zahvalni i nadamo se da ćemo nastaviti ovu našu saradnju. Šta reći o Olji par reči, onako stidljivo je ušla u poetu nedavno i na prečac osvojila zaista sve simpatije svih, da kažem, nekih starih članova, onih ljudi koji su već bili u poeti i od tada je to prosto ona naša. Ja ne bi vam oduzimala više vremena da bismo imali više vremena da čujemo ono što je Olja nama želela da kaže, a predstavit će nam se prvo, odnosno prvi će o knjizi reći nešto sam izdavač, predsjednik Udruženja pisaca poeta, pesnik i književnik Veselin Đabetović. Dobro večer, dragi prijatelji. Velika mi je čast i zadovoljstvo što vas vidim u ovom broju i hvala što ste došli po ovako hladnom vremenu. A koristim priliku da se zahvalim i Kulturnom centru Čukarice. Kako reče Sanja, stvarno nam uvijek izađe u susret i kad god imamo neko dešavanje, oni su tu da podele s nama i mi smo im zahvalni zbog toga. Čast mi je što je ovo još jedan od naslova u našoj izdavačkoj delatnosti, upravo zbog toga što nije samo taj kvantitet, ono čim mi možemo da se ponosimo, već kakvoća samih tih knjiga, to su stvarno jedni biseri u svetu poezije i srećan sam, kao i cela poeta, što među nama ima vrsnih pesnika, a danas je to retkost. Upravo je i Olivera jedan od njih, jedno divno čeljade i zbog toga smo isto zadovoljni što smo objavili tu knjigu. Ona je, ja sam je pročitao celu, jer sam radio pripremu za štampu, ja ovo neću govoriti normalno, blizu to će autori i ljudi koji su pisali recenzije, ali sam pročitao sve pesme i uživao u svakoj primetoj rimi. Što još daje veću draž ovoj knjizi, to je ilustracije kojima smo oplemenili ovaj naslov, to su slike ljudi od digniteta i integriteta, poznatih slikara, tako da je ona dobila po svojoj vrednosti u tome. Ja bih kao svaki izdavač želeo da se upoznam i sa nekim našim drugim akcijama koje imamo, pošto je ovde dosta ljudi iz sveta poezije i pisaca, da vas upoznam, znači imamo u toku konkurs Bogojavljenje, plivanje za časni krst, on je otvoren do 10. januara, tematiku sam naslov govori, prošle godine je pobednik na tom konkursu lično primio nagradu od patrijarha Nadi Cigani kad je bila ta trka za časni krst i to je jedna manifestacija gde smo ponosni stvarno što učestvujemo i ona će biti tradicionalna. Mi ćemo nakon toga objaviti izbornik pristiglih radova na taj konkurs i nadam se da, evo i pozivamo sa ovom priliku da uzmete učešće u tome. Drugi projekat koji radimo je leksikon savremenih srpskih pisaca, konkurs je otvoren do 15. decembra, potrebna je biografija, slika i radovi neki i tu možete da se prijavite i ono čime završavamo svaku godinu, tradicionalno to je i ovo, to je poetska nova godina, poetina pesnička nova godina, ona će se ovaj put održati u Udru Čukarica, to je ovde kod pijace, bit će 27. znači nedelja od 8 uveče pa do ujutru, svi ste pozvani da zajedno proslavimo, znači, kraj ove, nadam se, uspešne godine i da, ako Bog da u sledeći, imamo mnogo ovakvih divnih knjiga. Hvala ti od srca na svemu.
našem predsjedniku. A sada kako je red, o knjizi bi trebao da kaže i neko koji je možda najkompetentniji ili jedan od najkompetentnijih da o njoj i priča. Ko bi to bio nego neko kome je Rima praktično sastavni deo života? Dr. Hadži Milenko Čurevićki čas. Hvala lepo, mada mene ovo brine kad kaže doktor. Mene se očerali iz Crne Gore i kaže idi da budeš doktor, da ne radiš ništa. Prvi put, inače 40 godina, malo više pišem ja o ribama, pišem o vinu, o poeziji. Kad sam prvi put Olji rukopis video, ja sam rekao, Olja, da li ja mogu da budem recezent, jedan od recezenata, ona kaže može. I tako je to nastalo. I nisam mislio večeras da govorim o ovoj recenziji koju ćete vidjeti, ali ću ipak izgovoriti. Jer nas ipak držim onog trojstva, pa ću pročitati jednu pesmu koju sam napisao neke večeri tamo u Poeti, a i ovu koju sam jutros napisao i pripremio je za večerašnju promociju. Gospod čuje. Drugom zbirkom pesama moje duše Rime, Oliverašu s takvom dušom iskrenom i prepoznatljivom ušla je u svijet pesnički, tiho i dostojanstveno. Slepotom pride na prvi pogled tiha i povučena, ali dušu kad otvori kroz stihove nove knjige pojavi se orkanska lepotica koja se divljuje svojom izgovorovenom dečju. Maštom svojom ističe zaboravljene osjećanja, realna, nekada pohotna, za nerazumne nerazumljiva, ali toliko jasna, odvaja se od svakodnevice, beži u svoja nepregledna polja suncokreta, beleži, sanja i upozorava. Olivera gotovo dečijom naivnošću otkriva svoju senzibilnost i osjećanja, uspeva da sačuva vremenski raskorak između vremena. Žena koja vlada sobom, vlada vremenom u nevremenu, svojom poezijom pokazuje i dokazuje da je život onoliko komplikovan koliko ti hoćeš. Ona živi životom lepote i voli i pati. Primećuje neprimećeno, opisuje zaboravljeno. Ova po svemu neobično obična knjiga neka bude još jedan putokaz za rasuta razmišljana da jedno vreme najbolje da svako vreme nosi svoj pečat. Pa ako si spreman da se suočiš sa stvarnošću, onda možeš da prikažeš svoje duše Rime. Preporučujem ovu knjigu Na uvid stvarnosti kao svedočanstvo jednog vremena, a tebi Olivera da ti se knjige stotine. Za lepotu ko vila je mera, ko anđeo u duši da spava, lepota te krasi, Olivera, divna damo, tanana i plava. Volio bih da sam osvijek zore, ili Božija, bar u trenu suza, oči su ti divno, fino more, volio bih da sam tvoja bluza. Prozu piše ženo poezije, o takvim se lepotama sneva, o tebi se neobičnost krije, divna dama rodom iz Pančeva. Pisat ću ti recenzije, knjige, imaš pogled koji tajnu krije, jeseni bi s tobom imao brige, izmislite treba da te nije. Moje duše Rime, sašla u duše svoje polja, tananim rečina ko morske plime, kormilari pesmom pesnikinja Olja, slaže svoje duše na bujale Rime. Jedno su pesme osjećaj vremena, kao da nešto posebno sluti, ova divna, neobična žena, pesma je i kad ćuti. Slušao sam njene umilne stihove,
ispunjen žarom reči pesnikinje. Ona je javu pretočila u snove, kod nje je i suza more sinje. U ime pesničke slobode želim ti srećan put trasirani. Neka te rime duše vode, ono što jesi, ostane. Ova knjiga ima još jednu recenziju. Za one koji ne znaju, kad objavljujete knjigu, ne morate da imate recenziju. Možete da imate jednu, možete da imate 101 recenziju. Važno je ko je napisao recenziju. I to je ono što daje posebno da kažem, težinu ili poseban značaj ovoj knjizi. Hadži Milenko Čurović je, naravno, za sve one koji znaju i ne znaju, imali su prilike sada da čuju, vrlo čovek koji je zaista neko ko kad napiše recenziju onda se zna kakva je knjiga. Olja je za svog drugog recenzenta izabrala svog prijatelja Miroslava Rankovića, za koga ja ću da kažem samo da je multimedijalni umetnik. A on, ako želi, izvolite Miroslave, pa da nam kažete prvo čime se sve bavite, da ja ne bi nešto izostavila. Sve kraša umetnička fotografija, poezija, proza. Malo i piše mi da. Svi mi svačaju. Čovjek, apsolutno može da piše recenziju. Poštovani prijatelji, vreme u kome živimo, sa svim teškoćama i nadama, uz prizore stradanja i muke, obasilo je nekoliko savremenih pesnika koji su sa svojim pesmama izdigli iznad njega. Među tim iskrama svetli sa već drugom zbirkom poezije i Olivera Šestaka. Oliveru poznajem skoro dve decenije, a upoznao sam je tek pri čitanju poezije. U moru pesama plivao sam poput ribe, uživajući nošen svakim talasom emocija. Klasično obrazovanje, toplina porodice, čistoće Oliverinog srca očigledni su uzroci tog magičnog stvaralaštva. Čitajući njenu poeziju, moj um je doživao pravu projekciju slika toplih boja, začinjeno višečlonim senzacijom. Zbirka pesama podeljena je na cikluse misalnih, ljubavnih, rodoljubivih i godišnjih doba, nudeći izbor čitaocu da izabere svoju stazu i uživ. Ritam pesama je kod ljubavnih tih, a kod misalnih i rodoljubivih zvonaka. Kod pesama koje pevaju godišnja doba, ritem je potpuno uklopnjen sa nežnim lahorom i kao takav u skladu sa ritmom svakog emotivnog srca. Tok svake pesme je logičan i razuman sa završetkom koji se od početka nazire i pruža jedinstveno uživanje. Stilski jedinstvena i formirana podsjeća nas na lepotu jezika izborom primerenih reči. Poštovana čitalačka publiko, ako vam znači mnenje jednog čoveka ovdašnjeg i običnog, uzmite u svoje ruke Oliverinu zbirku i uživajte u višečunom doživljaju sveta viđenom njenim očima i proživljenom čistom dušom. Bićete u retkoj prilici da uživate u stihovima proizašnim iz čistog srca. Hvala vam. To je bio ovaj prvi deo programa, ovaj obavezni deo, a sad bi smo krenuli sa poezijom i ko drugi nego autor. Dragi prijatelji, moji najmiliji pesnici i ljubitelji lepe reči i stiha, dobrodošli. Srce mi je puno kada vidim da ste odvojili svoje vreme i došli da čujete moje stihove. Neizmerno vam hvala na tome. Želela bih da u narednih 60-ak minuta uživate i da podelimo misli i osjećanja koja su me nadahnula da napišem moje duše rime. Počela bih sa pesmom Reči, koja otvara ovu zbirku iz poglavlja misaonih pesama
koja nosi naziv Iza beskraja. Reči u stihove uplićem, kao u kiku dugačku, tešku, što na bujnim grudima devojačkim udisaje broji. Reči u rime vezem, srmom od snova, na belom platnu lanenom, mesečevom srebrninom protkanom, jefimina ruka me vodi. U smiraj dana reči dolaze same, tiho se ušunjaju u misli, u pesme, sa rimama se pod ruku uhvate, pogled i disanje mi promene. Hvatam ih u letu, kao ptice pevačice, sakupljam ih brižljivo, kao od nekog dragog dobijen dar, da napravim od njih za večnost oružje ili stih za spomenar. Jer samo će one jednom posle nas ostati da traju, napisane, ispevane, izgovorene, prećutane ili zapamćene. Reči u grlu sapete, sa suzama progutane, u vremenu bezvremene, reči što ubijaju, mole i vole, moćne, utehu pružaju, praštaju i kažnjavaju, i u tišini ćutnjom sve jezike govore, svemoćne. Hvala. Kada bi moje oči progovorile, kada bi moje oči progovorile, ispričale bi priču o oblacima, što na nebu plešu obraz uz obraz. Plesovi se smenjuju, dok munje vetrovima diriguju. Kada bi moje oči progovorile, ispričale bi priču o moru, reci i talasu što žudi za obalom. Belu penu ima u kosi, čas sunce, čas mesec na leđima nosi. Kada bi moje oči progovorile, ispričale bi priču o vetru povrđavom, s oblacima što se mačuje hrabro, dok suncu puteve otvara i krošnjama kosu bujnu mrsi. Kada bi moje oči progovorile, ispričale bi priču neispričanu, o danima i noćima mojim koji prolaze, a svaki je dar. Ne mogu da nađem dva ista u sećanjima mojim, svaki blista. Moje oči znaju i priču o magičnom krugu godišnjih doba, gde proleće uvek posle zime dođe, kada se visibave nasmeše stidljivo i škrtom suncu pogled uzvrate. Posle leta, kako lišće žuti, sve boje preslači, čeka vetar da poleti i u drugu zemlju sleti. Kada bi moje oči progovorile, ispričale bi priču o svim drugim očima koje su od rođenja srele i tada su se svaki put galaksije otvorile. Pogledi su razgovore duge vodili, tajne vekove otkrivali, daljine približili, očima boju promenili. Plavi Jorgovani. Kada u kasno proleće prođem ulicom i miris Jorgovana nežno mi dotakne lice i kosu, u detinjstvo me vrati lako kroz kapiju staru drvenu u ulici Svetozara Miletića na obali Tamiša. Sve je tada bilo moguće. Život je bio igra i igra je bila život ceo. Svi su putevi bili otvoreni, još nismo podigli tuge veo. Snovi su nam bili na dohvat ruke, ni slutili nismo životne muke. Radost je bila prirodno stanje, iskrenost jedini izbor i znanje. Mnogo smo hteli, a malo znali. A za odrasle smo bili mali, nisu znali da sve znamo, da smo bolji nego ikad što ćemo biti. Da ćemo kada odrastemo dušu svoju pravu, iskrenu, dečiju u srcu sakriti. U tihoj noći kad Jorgovani
mirišu jače, ni zvezde, moje verne dugarice me ne čuju. Samo su još jorgovani plavi, spremni da saslušaju misli što se roje u mojoj glavi. Pa. A sada ćemo malo začiniti muziku. Vanja, napadu. Nije važno odakle sam, sve dok znaš kuda potrebi. Da mora gorka koja ljute ne volje. To što brodim ne mogu da prevalim, čovek uje. Men se dušo od tebe zove Brojanica. Svakoga dana jedan kamenčić dodajem u brojanicu života mog šarenog. Skupiše se biseri suze moje, crveni korali za radost dane kroje, a safiri plavi do povratka u mladost dane broje. Sedeh iza setu u mom oku, dragulji za ljubav u srcu duboku. Ćilibari toplinom žare, a i kamenčići obični, bezimeni, brojanicu ne kvare. A onoga dana sudnjeg, kada mi vetar šapne da sam na kraju puta poslednjeg, svi će ovi dani ponovo da se dese i sjajni će vranac u galopu noć da donese. Rasuće se brojanica, a dani bivši, dragulji moji, zasvetleće tada. Zvezdani pokriće me veo, da me podsete na moj život ceo i opet u trenu bit ću dete. Sve moje boje, belo, kao mladim veo što leprše u nedeljnom jutru, zvezde u očima pokriva, a crkvena zvona zvone da zlo razgone.
belu kao biseri u mojoj minđuši, što šum talasa nose u duši. Zelenu kao trava ili početak, kao voće nezrelo ili drvo olistalo, želja što je u snu java postala. Ljubičasti ametist u mojoj narukvici, koji štitimo u svakoj bici, sa njim Neptun magiju sa neba šalje, da sa dna krenem dalje. Zlato će li bava nosim oko vrata i u kosi, sunčev zrak što je okamenjen u rosi. Crvene su bulke u polju i korali u crvenom moru, crvene su najlepše zrele trešnje u zoru. Crveno je sunce kad u avgustu na pučinu nasloni liste. Smeđe kao jesen, kao zaborav i prolaznost, i list u moje kosi ili u dvorištu starih rasta. Crno, kao gavranovo krilo, crno meni nije milo. Nosim ga kad breze za šume i za ćute mora. Tada kožu svoju svlačim i tugu oblačim. Plavo, to je boja neba, što sa morem od detinjstva druguje. Plavo, uvek nešto nosim, makar na dnu moga oka, jer tu spava duša moja i tada sam samo svoja. Sve su ove boje moje. One moje dane kroje, vešta ruka, život slika, mnogo je boja oko svakog lika. Kako pišem pesme? Ne znam zašto je to tako, ali samo kad sam tužna, pesme pišem lako. Samo kad me srce boli, tek u rime dolaze mi odgovori. To je tako jer se voli, samo ljubav stihom govori. Suza obraz kad mi briše, pesma sama sebe piše. Tišine ruke dok me grle, reči meni same hrle. Osmeh kad mi krasi lice, prhnu rime kao ptice. Dok me sve na svetu dira, duša kad mi nema mira, samo stih će i melem od reči bolnu ranu da izlečim. Putokazi. Kada pomisliš da si na vrhu, na krovu sveta, brzo te nešto podsjeti da ništa večno ne cveta. Misliš na sreću, stvara što držiš u ruci i da je tvoj brod u mirnoj luci, ali kada isploviš na pučinu plavu, bura dođe iznenada i kad digneš glavu, u trenu shvatiš da nema zvezde koju pratiš. Oblaci su nebo zauzeli, iz plavog plašta mu zvezde sjajne ukrali. U nedra ih bela sakrivi. Zato u džepu kaputa sreću mrvim i mrve bacam pokraj puta, gde moj duh u potrazi za zemljom čuda luta. Putokaze čitam, prolaznike na tom putu pitam, oblake razgrćem i molim zvezde da na nebo vrate svetla, da im pratim od sebe, kad odem daleko, da mogu brzo da se vratim. Sada ćemo opet muziku, ali malo drugačiju. Predstavljam jednu damu predivnog glasa, Emiliju Varanović. Zoran. Stare ljubavi, što ih je znao svijet, tajni susreti, u ruci poklonjen cvijet. Stare ljubavi, u čistom jutarnjem sjaju, zauvijek u nama ostaju. Svjetlost očima daju.
stare ljubavi još uvijek prate nas. Duge jeseni i nikomu moram glas. Stare ljubavi te sjene milujte danas. Svakog me poljubca sjećaju uvijek kad ostanem sama. Bilo je i suza, bilo je i smijeha, a prođe brzo sve. Bilo je i straha, bilo je i grijeha, još pamtim dane te. Bile su velike, bile su skrivene, bile su opasne, mi sjećamo se to. Gdje su sad, gdje su sad, gdje su sad? Stare ljubavi dalje nam ne daju moć. Tajni susjeti kad padne prolećna noć. Stare ljubavi nestati nikad neće. One su tragovi prošlosti, one su odjeci sreće. One su tragovi prošlosti, one su odjeci sreće. Ja mislim da ovo je Tereza Pisovija da se navara, ja mislim da bi ovako zavidala na ovakvu delu. Tako bih želela da iz Beonjačani plavi irisi i ljiljani beli niknu kao u bašti mog detinjstva, da mogu da postanem vetar, nežni lakor, što obraze i gole ruke miluje, vrelo čelo hladi, brige u bore usađene vladi. A sutra bih želela košava, nemirna beogradska da budem, što grane hrastova i lipa povija, kose devojačke mrsi, haljine im podiže bez srama, šešire u visine nosi, sudbini krkosi. A divno bi bilo da bar na jedan dan budem topla letnja kiša, pljusak što dugog augustovskog poslepodneva padne iznenada da ulice umije i prašinu sa seoskih puteva upije, ugasi žeć cvetovima što od vreline glavice saviše i vlažnim dugim prstima sa obraza suze briše. Ili možda ponekad da budem oluja strasna, što sa gromovima razgovara, sa munjama druguje, sa oblacima crnim daleko putuje, snagu i moć prirode ljudima pokazuje, da ne zaborave šta ona znači, kada na tren naivno pomisle da su od nje jači. Kada se ponovo rodim, kada se ponovo rodim, samo će damare ljubavi moje srce da slavi i nijedan drugi zvuk neće biti u mojej glavi. Možda samo ponekad poslušnuće iz prikrajka o čemu lipa stara pod mojim prozorom sa vetrom razgovara. Kada bih se ponovo rodila, samo bi biljke lekovite gajila, bosa po toploj zemlji išla. Rosom oči umivala, sa ljuljaški u dvorištu nikada ne bih sišla. Za suncem bi se kao suncokret okretala, u zoru zrele trešnje brala i od svakog osmeh iskren krala. Kada bi se ponovo rodila, samo bi mesečinu sjajnu noću oblačila, kosu nečešljanu pustila i prste u grivi alata tražila.
Noć mi otkriva tajne svoje. Jednom, kada noć ne bude mlada, a jutro bude uporno odbijalo da uđe u sobu, znaću sve što treba da znam. Odakle nesreće dolazi i kako sreća, kao pesak, kroz dlan otvoren prolazi. Zašto se u glavi zlo rađa i imali puta iz beznađa? Zašto su neke noći bez snova i koje su to skrivene staze kojima snovi zorom bez povratka odlaze? Kako da se spasem kada duša bolno grca? Odgovor je jednostavan. Spas, to je ljubav na dnu moga srca. Crne oči, koda nikad neće proći, ljubavne igre one ne vide. I nikad neće moći, sve dok samo strah ne ostane. Sada jedna ljubavna pesma iz poglavlja A moje srce rasvetalo polje bulki u maju. Dodiri ljubavi. Ljubavi su mnoge došle, neke tiho, neprimetno, druge naglo, kao luja, sad o njima mislim setno. Neke su me dodirnule krilom lakim, kao perom. Drugi su me nežnošću pokorile, sa dna u visine plave podigle. Neki su hladnoćom
svet ceo razorile, duboke ožiljke u duši krhkoj ostavile. Na te rane stavljam lek, ljubav pravu, beskrajnu, davanjem što osvaja i traje zauvek. Može. Evo, jedan ovaj prijatelj nije mogao da dođe, bio je sprečen zbog posla, pa će evo Miroslav da ovaj, ga zameni u pitanju pesme Reci mi s Bogom najnežnije. Reci mi s Bogom najnežnije. Reci mi s Bogom najnežnije. Da pomislim da među nama ništa važno bilo nije. Da sve bilo samo trenje da nisu prošle godine. Reci mi s Bogom najnežnije, jer u toj reči se možda ljubav sa mržnjom do smrti bije svoje pravo lice u želji da sakri. I ne osvrće se da vidiš da li ja još uvek na istom mestu stojim i korake tvoje u mislima više ne brojim. Samo hodaj lagano po oblacima, daljine pogled nek ti osvoji to što sada čutke gaziš, bili su na javi snovi moji. Zagrljaj. Kada u tom oku zvezda padne i kapi kiše uporno kucaju na tvoje prozore, učinit će ti se u tame sobe da čuješ svoje srce. Kako divlje tuče, neće da stane. To je bat mojih koraka, dolazi nemaja. Skočit ćeš tada kao nekada, da otvoriš mi vrata tvoja. Pomilovat ćemo se nežno pogledom i smehom. Grlit ćeš me tada snažno i bit ćemo opet svoji. Ništa neće biti važno, ljubav, kad nas opet spoji. Korake. Korake sam prepoznala. Tu su i motice i moga srca dužinu merili. Po istoj stazi naše stope su hodile, željama istim vođene. Sada smo na različitim putevima, paralelnim, što ne ukrštaju se nigde, dok je pogled i misao seže, čak ni negde u daljini, ni u tuđini. Druge priče sada slušam, drugačije muziku osjećam, tuđe reči ne čujem, one samo skliznu niz moju kožu i kosu, kao kapi kiše i u trenutku nema ih više. Samo koraci moji idu dalje, znane staze traže, znakova pored puta, ko će da prepoznaju. U srcu utisnuti putevi i pejzaži, mogu ritam da mu ubrzaju. Iskre u očima da zapale, radost da mi daju, da me nasmeju, ruke hladne da ugreju. Na mom putu sve je manje raskrsnica, ravne su staze ispred mene, čujem pa drugi koraka iz daleka. Da li će da me stignu i prepoznaju ili samo prestignu bez pozdrava? Ne znam koliko vremena treba da prođe, možda mesec, možda vek, da shvatim da sam na stazi sama za uvek. San. Znam da ti u snove dolazim, onda kada se najmanje nadaš, kada želiš da nikad nisam tvoja bila, kada misliš da sam ti se samo snila. U snu dolazim po tebe, u haljini beloj sa crvenim ružama, da siđemo lagano do obale kao stari bračni par, ruku pod ruku, korakom skladnim, da mesec i zvezde iz oka daš mi na dar. Jutro je rano, sunce se vidi u zoru, mesečina se opet sakrila u moru, samo te san podsjetio da me nikad nisi
zaboravili. Sada možemo da čujem najbolji osnov. Sada znamo ko si ti i znamo dakle si, a ne znam šta si čekala do sad. Tražio sam te među zvijezdama, dozivao tvojim imenom, a ti si tu i živa si krasiva. Krasiva, dobrodošla si u život moj. Krasiva, već je krenuo let. Evo pucaću tri put u vazduh, neka pitaju gdje se to slavi. Uđi takav je red. Znam ja ko si ti i znam odakle si, a gde te sve nisam tražio. Tražio sam te i među zvijezdama, dozivao tvojim imenom, a ti si tu i živa si krasiva. Krasiva, dobrodošla si u život moj. Krasiva, za još godina sto. Evo pucaću tri put u vazduh, jedno kupnuće jače. Moje srce je to, oh, moje srce je to. Moje oči noćas tuguju, pratim te danju mislima, noću snovima, kao mlad mesec zemlju danima i vekovima. Stražarim pred tvojom kapijom kao veran pas, što željno iščekuje gospodara glas. Kad pakulja ti prva pomiluje lice, rukom nežnom, lakom, znaj da ja se spuštam sa neba sa oblakom. Moje misli, plave ptice, s neba tebi lete, na mene u sutom da te podsete. Ako hoćeš da me vidiš, pogledaj u nebo noću. Trepuću zvezde, namiguju, reči više ništa ne kazuju. To samo moje oči za tobom noćas tuguju. Svetlost na godinu, između nas je sada samo svetlost, što sa severnjače tiho silazi u noći zvezdane. Samo nas ona pohodi, spaja i razdvaje. Godina svetlosna između nas je nepomična, gorostasna. Nećemo stići ovu daljinu da pređemo, ni na pola puta da dođemo, a tako smo lako i brzo došli na dve strane Lasiona. Između sna i jave prošla sam večeri, polen maslačka iz kose duge brižljivo raščešljala. Mirisi proteklog dana zaspali su u moje kosti i na češlju od brezove kore ostali. Sam mi je dveri drugog sveta otvorio, u priču me neobično uveo, kao Alisu beli zec u zemlju čuda, ulogu voljene ženu mi dodelio. Sanj je javu zamenio, život je moj makovinom zaborava prekrio. Noći potraj duže, iluziju mi ne kvari, da ne znam da li sam u snu ili je ovo život pravi. Između sna i jave samo je belina ljiljana ostala i pesma osanjana, željom srca u pomoć dozvana. Bože, daj da budem samo žena. Jednog majskog jutra, kada se probudim u osvit zore,
Bože, daj da sve što znam bude izbrisano i u zaborav odneto. Kao valom morskim stope u pesku ostavljene. Daj da iz moje glave nestane sve što sam u školi naučila, sve formule i datumi, sve teoreme i zakoni. Da ne znam za politiku, ne poznajem ekonomiju, da ne znam koje su partije vodeće, ni kuda se svet i Srbija kreće. Bože, daj da ne znam za bolesti neizlečive, za ratove besmislene, za ljude zle i neiskrene, za suze nevine dečije. Daj da jednog toplog podneva u maju budem na livadi cvetnoj, svencem od maslačaka u kosi, smirsem nane u nozdrvama i samo sa pesmama u glavama, s toplom zemljom po tabanima i s ljubavlju u zenicama. Bože, daj da se probudim u ranu zoru, pređom snova još protkana, željama umivena, muzikom ispunjena, stihovima zagrljena. Bože, daj da budem samo žena, voljena i zaljubljena. Miris lipa, ako rešiš da baciš moje slike, zadrži baronu, gde lipa miriše i na kojoj volesno se najviše. Možda i ono gde talasi biohridi, gde gledamo se i u očima se ljubav vidi. Stara lipa još je tu i u kasno proleće okolina miriše, ali nas nema više. U sutom svaki put kada lipa u mojoj ulici zamiriše, vidim u krošnji tvoje se ruke skriše, vetar čeka. Nekako s proljećem uvek meni doluca, neka žešća za i da mudro stara spuštam ja od stare kofere a perone sumnive to je miris zranih godina moj tabu baš je teža nekako s roliče ja se sjetim stari drugova probude se u meni svi derneci pijani da nosim stare cipele one znaju moje ulice to je moja moj koreci baš su reši najdraža i opet taj osjećaj se može kad neće niko mene neko će i opet vratno svoj pjesma volim na pravi račun praštanja
ću da trku vodi ga pravog sunca jugom maslina to je rodin tvojih vedara moja dušo baš te boli nadraža i opet zaj osjećaj sa oče kad neće nikog me gre i hoće i opet brakom svoje pjesme boli kad pijam žele poglavlje iz moje knjige koje se zove kao toplina ćilibara oko moje ruke i vrata posvećeno mojim najmilijim. To je među njima pesma Sine moj, posvećena mom sinu Milanu koji je ovde. Sluša pažljivo. Jedino zašto svakog dana Boga molim, to je tvoja sreća. Kada si se rodio, ja sam se podelila na mene i na tebe. I u svakom času u tebi vidim sebe. Kada si ti srećan, svemir se raduje. Kada ti je teško, mesec sa mnom tuguje. Da poletiš visoko, kao soko, iz gnezda vineš se u svet, suncu zlatnom u susret. Da ti ljubav moja snagu pruži, da prepreke preskačeš lako, hrabrošću te hrani, od svakog zla te odbrani. Dobrota da te vodi na životnoj stazi, čast i poštenje da ti budu putokazi. Gde god da zastaneš, anđeli dobri, nek se stvore, da ti vrata teška otvore. Kud god da pođem, tebi se vratim. Moja duša s tvojom istim dahom diše. Svaki stih moja ruka sa tvojom piše. Zbog tebe znam suštinu sveta i u vasioni šta je najvažnija stvar od zvezda si mi dar. Ajde da sačekamo da se obrišu suze, pošto ih je bilo. A sada bih zamolila Borisa Šestakova da nam... Ti ćeš da recitiraš? Boris Šestakov je, ovde piše moj bratanac. Tako je. Moj bratanac. Jeste, evo, da znate, on možda ima malo tremu, jer mi je juče rekao da od osnovne škole nije ništa, recite, on se nije imao javni nastup, ali evo, evo, želao je i on pisa ga pitala. Mladost, kada si mlad, reke nisu prepreke, mostovi su svuda, ne brojiš korake, ne pitaš se kuda. Putevi su otvoreni, ravni krivudovi, kuda da kreneš, odgovor pravi, samo u tvojoj glavi. Raskrsnice mnogi zovu, na koju ćeš stranu znaćeš, ako srce pitaš kako do sna, ono sve odgovore zna. Na tom putu kroz vreme, prepreke preskakaćeš,
i vrata mnogo otvaraćeš. Lomiće te vetrovi i oluje, kao bor ponosni u gori čvrsto stajaćeš, sunce jutro pozdravljaćeš. Pogledaj u nebo i vidjet ćeš, sunce sija, oblaci nebom plove, menjaju oblike i boje, mogu sve da budu, pajec i kralj, cvet i lav, tako i ti, samo pruži ruke, tvoj svet će biti sav, a tvoj san ocenjan, skliznut će ti nečujno na dlan. A ovu pesmu Olje je s ljubavi posvetila svoje majci Olici. Pesma majci. Kada kažem mama, vas je ona odzvanja od miline dobrote i ljubavi neizmerne. Zvezde se tada okrenu oko svoje ose da se poklone ljubavi najvećoj, beskrajnoj. Kao bez krila ptica bih bila, da ljubav majke moj život nije najlepšim bojama obojila. Staze bi moje trnovitije bile i tereti preteški, koje sudbina mi je donela da deo bremena nije i ona podnela. Majčin je pogled, povratak domu rodnom, topla zemlja Banata pod tabanima. Moj ženski rodoslov, u kori breza što se belim sjajem srebre, moj ženski rodoslov je urezan. Lišće breza priča o ženi iz Sibira kazuje, što je sa ćerkom od 7 godina iz dalekog grada Irkutska, sa Bajkala, sa istoka carske Rusije, u kraljevinu Srbiju došla u vihoru oktobarske revolucije. Dugi i neizvestan bio put iz Sibira, sa obala najdubljeg jezera na svetu, sa plavog sibirskog oka, preko Odese na obali Crnog mora, gde je srpskim dobrovoljcima rane vidala i tada se između nje i pradede Milana ljubav rodila, tako velika da ih je u Vojvodinu Milanovu u Kovin odvela. Tu su u Banatskoj ravnici majka i ćerka Anisija i Ana porodicu stekle novu, jezik i običaje naučile, život nastavile, sreću i novu domovinu našle sa stotinama svojih zemljaka koje je Srbija prigrlila kada je ruska bela garda stigla. Srbija im je širom otvorila vrata i srce svoje, a oni su joj nesebično dali sve što su imali i znali, iako su im pogledi zauvek u majici Rusiji ostali. Tuge neizlečive je uvek bilo u njihovim očima, sete i čežnje beskrajne kao ruska stepa. Srce je treperilo kada se balalajka čuje, ruka je drhtala kad se matrioška drži, stigla kao suvenir iz otadžbine. U vojvođanskoj ravnici, na poljima suncokreta, u klasi u pšenice, šafat brezovih šuma su slušali i mirise sibirskih tajgi udisali. Do smrti su Rusiju sanjali, u pogledu i srcu je nosili, za nju su disali, a nikada je više nisu videli. Pamtim imena i glasove babinih drugarica, Ruskinja, Galja, Tamara, Nina, Julije i Marusja, oko samovara na čaju okupljene, s džilibarima oko vrata, što sjaj sunca u smoli zlatne čuvaju. Sada i mene ti čilibari greju, stigli putevima sudbine sa obala Bajkala. Plavetnilo njegovo u očima nosim, češljem od kore sibirske breze, mirise stepa u kosi ostavljam, dok mesec sede beli svake noći brezama u koru stavljam. Zlatni kupci, litnje zore, došli su u njene dvore, da bi moju ljubav ubili.
Svitlo neke ljubivice, lipo kao lice sadice. Kad je ja ne mogu ljubiti, zlata mriža je dotila, dušu mi je antila, da je baci nazad u more. Svake noći prije sve dolazim u njene dore, bile dore moje pokore. Samo nju, da do njenog srca nađem put. Cijela ga života, moje cijelo je bez nje, kad sviće bez vode. Gradske rime u izdanju Kluba umetnika Zvezda Nikolodvor Beograd 2015. godine i pesma je doista fantastična. Pričam sa talasima. Sat zidni više ne navijam. Po suncu vreme ravnam. Rosom se umivam. Na oblake vrelo čelo stavljam. Sa belog papira gumicom brige brišem. I samo pesme ljubavne pišem. Slike breza i strasni zagrlja i Save i Dunava u mom pogledu kao u spomenaru brižno čuvam. S talasima reka jedino razgovaram o grehu i pokori, o poklonu i kazni, o daljinama koje su nam blizu, da ih dohvatim rukom dok iz svetog grala pijemo vino crveno, a bela pena vala odlazi tamo gde se beskraj završava. Jedne takve noći talasi mi oteše iz nedara tugu, da je vrate nisu mi obećali. Kažu, možda sa suzom će doći ponovo kad mi srce zadrhti od radosti. A sad samo da kažem, jedna angažovana pesma. S obzirom da se približavaju novogodišnji praznici, sećanja novogodišnje jelke. Iz poglavlja zimske pesme, u plesu sa pahuljama, jedna pesma, evo, za jelke, pa saslušajte, ima i poruka iz ove pesme. Sećanja novogodišnje jelke.
Ovo je tužna pesma u spomen svim jelkama koje su zbog nove godine pale i za novu godinu život su dale. Leže sada ostavljene, bačene kod kontejnera, osušene same, kao pali anđeli. Lepotice su bile ponosne, mirisne do pre 10 dana. Dok ih gledam, jedne sada, duša me boli kao živa rana. Sećaju se one zelenih pašnjaka, umivanja jutarnjom rosom, poja ptica, pevačica, rujnih sunčevih zalazaka, skaputanja veverica, veselih veverica, igre u zagrljaju vetra severnog. Sunce ih je jutrom toplim zrakom budilo, lahor nežnom rukom milovao, sa zvezdama su razgovarale, duge vodile dok su haljine bele od pahulja oblačile. Sve dok jednog jutra ranog, u strašne zvuke testera, što paraju zimsku tišinu, nisu na zemlju snegom prekriveno pale lagano i nečujno kao balerine, kada umiru na pozornici bez prava na odbranu u neravnopravnoj bitci. Samo što se ovo nije desilo ni u bajci, ni u priči, već je stotine jelke stvarno iz šuma nestalo. A zašto? Zbog jedne noći, zbog posljednje godine u ponoći, zbog sjaja svezica, girlandi, lampiona, nestala je jelka, duga kolona, zbog mirisa borovine u toplom okićenom stanu, dali su svaku svoju zelenu granu. Prodavci, trgovci, drvoseče, drvo je da se sadi, a ne da se seče. Umilujte jelke u decembru, pustite ih da rastu zelene, lepe i srećne, a ne posečene. Nije u sobi jelka lepa, ni sa najlepšim ukrasima, u šumi, u parku ili pod prozorom je njeno mesto gde sunce budi zorom. Nova godina će kao i uvek sigurno doći u ponoć, posljednje decembarske noći uz vatromet i lampione, a pokloni i deče igračke nek bude iz svog jelke one veštačke. Izvini, Olja, ja mogu samo da kažem nešto, neko sećanje, samo, neko sećanje iz 60-ih godina, kad je ovde istina gore, odlučena pada promocija od Brane Petrovića, ne sećamo se toga, od Brane Petrovića održana priča Moć govor. To je bila sjajna priča, dakle ovde gore iznad je postojala, ne znam da sad postoji i tako dalje, i sve imamo sve, pa Moć govor. Ovo sve sad Moć govor. Samo sam treo da podsjetim na Branu Petrovića i na to, i na to Moć govor iz 60-ih neko koje je objavljen njegova, onda zbirka Moć govor. Bravo. Lepo posjećanje, zaista. I lepo paralelo. Tako je, tako je. Evo, za kraj, jedna pesma. Da li je život pesma? Da li je život u ravnici polje maka? Pogled što mi odvuku s puta, kojim sam pošla iz daleka, ne brojeći korake, u nadi da me neko na tom putu željno čeka. Da li je život more u podne što se srebri na suncu? Život nam je davno dalo, a nebu je plavo ogledalo. Da li je život reka što stiže iz daleka, moru u zagrlje i juri, u talasima njegovim plavim čezne da se šćućuri? Da li je život igra uz muziku čarobnih frula koju igramo, ili pesma što nema uvek rime, ali pesnika za ruku vodi ka zemlji čuda ili snova, ka ušću reke ili ka sanjanoj slobodi? Sada nam ovu cijelu noć biti budan
sve što imam ja. Ne znam gde moja draga noća spava. Pjevajmo do zore, pjevajmo do zore, pjevajmo do zore i pjevajmo do zore. Evo, dolazi zora na zlatnim stopama, ti kucaš na moja vrata, a ja otvara. Uzadu saginješ glavu. Znam da više nisi djete, žena koja taj usta. Ti si žena koja taj usta. Ti si žena koja taj usta. Noća sam najlepši na svetu, najlepši divno je pevati u zboru. U gomili veselih drugara, o mili, čekati zoru, čekati zoru. I prekrasni ljubi, sama mogu cijelu noć biti buda i sanjati na nogama i pevati. Dragi prijatelji, dragi pesnici, poštovalci lepe reči, kako Olja voli da kaže, moji najmili, oni najmili. Svi vi koji ste odvojili vreme, nadam se da se niste pokajali, da ste uživali u ovom druženju koje je evo ovako, sastavili smo nekih sat i po ovde. I ja bih sad želela samo pre nego što se svima vama zahvalim, da se zahvalim ljudima koji su, eto, učestvovali u ovoj promociji. Vanja Alkalidi, ovaj sjajni muzika, ja pozdravim, dakle, da je Vanja Rada, Emilija, iz Ovjetnije, Vanja, da se ide. Dakle, da se mi je učestvo, da se borili u učenu. Svetlana Teca Todorović, naša draga prijateljica, pesnikinja, Rade Pasević, ajdemo još jedan aplauz za gospodina Miroslava Rankovića koji je bio i da. Ovo je da zaboravim da pošto se stavljamo na omkastu. Ranke reprezenta Mišu Zurovića i gospodina Zurovića da u trenutku nema. Sve mi je zaista bilo zadovoljstvo da svodim za ovaj program. Moje ime je Sanja Radojković-Kuma i nadam se da ćemo vidjeti još puno, puno puta predstavljajući Oljine knjige. A sad jedan veliki aplauz za naše autore. I ja se još jednom zahvaljujem svima koji su došli. Takođe se nadam da ste uživali, da ste pronašli neki stih koji vam se dopao ili je možda neki stih pronašao vas. Ako to nije tako, eto, ili ako vam se ovo i dopalo, ja vas sve pozivam da dođete na naša redovna druženja svakog četvrtka u Poeti, na Čukarici ili možda kod našeg prijatelja Radeta, na druženje svakog poslednjeg utorka u mesecu u Centru za kulturu Palilula, veče se zove Rade i prijatelji. Takođe se družimo i u restoranu Ima dana u Skadari i poslednje subote u mesecu, pa izvolite, ulaz je slobodan, može da se čuje puno lepih pesama i stihova, a vama želim svako dobro i puno sreće i radosti u novoj godini, pošto evo bliže nam se novogodišnji i božićni praznici. Svako dobro i još jednom vam beskrajno hvala što ste došli i odvojili svoje vreme. Hvala.
da će Olja potpisivati ovde knjige, možete nabaviti knjigu po ceni od 300 dinara, a ona je pripremila i koktel posle toga. Ali ajde prvo da se slikamo. Ajde da se slikamo. Ajde, tata i mama, ajde, dođe.